Ovo nedelji vođa Mišel Gvozdenović izabrao je svoje potrčke Miljan Kulić i Filipa Cara, a potom je došlo vreme da izabere i omiljenu osobu. Što se tiče omiljene osobe, ne bih da dižem više njih. Odabraću jednu tužnu osobu koja je bila vesela kada je sa mnom prošetala. Mislim da ćemo se lepo družiti i lepo pričati. Moja omiljena osoba je Sanja Stanković, objavio je Mišel. Meni je ovo top, nisam bila ove sezone u hotelu. Ja volim da se družim sa njim, tako da ćemo se lepo družiti. Rekla je Sanja. Ako ti je neprijatno, meni nije, jer te stvarno gledam kao drugaricu. Ja ću ti ustupiti krevet ako treba, dodao je Mišel. Za drugari su povikali od oduševljenja kada su čuli Mišelovu odluku, a među najglasnijima je bio voditelj Milan Milošević. Žao mi je što je matora u toaletu, viknuću glasnije, možda me čuje. Omiljena osoba je Sanja Stanković, prokomentarisao je Milan Milošević.